Učenici osnovne škole Hero Janko Čmelik završili su svoje osnovnoškolsko obrazovanje. Kraj školovanja obeležili su zajedno sa nastavnicima i profesorima jednočasovnim programom u pozorišnoj sali koji se sastojao iz bloka pesama, igara i recitacija ne samo na slovačkom, nego i na engleskom i nemačkom jeziku. Đak generacije Ivan Demeter ističe da je vredno radio kako bi dobio ovu titulu. Bio sam veoma srećan, išli su i suze i nisam mogao verovati. Upisat ću gimnaziju ovdje u Staroj Pazovi, a do kraja juna imamo još idemo u školu, imamo pripremne. Kristini i Teodori će škola ostati u najlepšem mogućem sećanju, a najviše im je žao što se rastaju od prijatelja i razredne. Najviše će mi ostati prijatelji i razredna, pa učila nas uvijek da nikad ne stavim sebe kao baš na prvo mjesto, nego uvijek da pomažemo drugim kad možemo, da razmislimo pre nego što uradimo nešto i ovo je bilo tu za nas. Najemotivnije mi je bilo kad je razredna izašla i vidjela se u njoj da je bila se rastužila. I dobila sam iz fizike nemačkog diplome i to su mi jedni od omiljenih predmeta. Posle programa učenici su se posebno zahvalili svakom učitelju, profesoru kao i direktoru škole. Svih ovih 30 učenika su stvarno bili odlični, super. I što se tiče znanja, i što se tiče ponašanja, i što se tiče učešća u akcijama i predstavljanju škole i tako dalje. Tako da su oni svi odlični, ja bi njima svima odao priznanje učenika generacije. Stvarno su fantastični, mogli ste vidjeti i današnji program kako su pripremili. Svi su bili tip-top pripremljeni, razredne starešine i nastavnici koji su im pomagali. Ja sam stvarno imao jako lep doživljaj od ove maturske priredbe. Na kraju programa preovladali su gromoglasni aplauz i suze, a svi su u dobrom raspoloženju otišli na proslavu mature.